zbog toga veliki šef je donao odluku da svi budete kažnjeni još sa po 500 dinara do budžeta. Napominjemo da grupacije koje su odobrane moraju ostati i ne mogu se više menjati. Znači, grupacije koje su odobrene. Moraju se ostati i ne mogu se više menjati, ne možete prelaziti... Koliko od toga što će kažnjavaju nedeljiko... Da. Pozdrav, veliki šef! A novi ti volio! Evo, da kažem ja nešto, dobro, evo. Ako već hoćemo da se trudimo i da učestvujemo u zadatku, a kažnjavani smo svi, ja sam rešio sad da odustanem, čekao sam da budem drugi put kažnjeni. Evo da ću ja dobro. Ja ću da odustanem ovog puta, znači, tako da... Što bi mi ostali, bili kažnjeni. Ma da vidimo dobro, novi to da ide. Ja se slažem sa Markom, tako da...